Onog momenta kad ste bili svi zajedno ovde u realitiju, ti si bila s bebicom. Zašto si imala potrebu da se opet približavaš Zoli, da opet praviš ljubavnog bebicu i tako dalje? Zašto? Ne, nisam ga pravila ljubavnim. Nego? Volila sam Zolu. I ja sam to njemu uvek govorila. Da ja Zolu volim i da želim da ga ne zaboravim. Ne misliš li da ti se on smeti sad zbog toga? Ne. Ne? Ne. Saslušaj, ja sam moj, uvek... On prilično sam uvereno, kad si ti u pitanju, znaš, priča sam uvereno govori da prosto ja sam sa strane onako kad bih pogledao, ja bih pomislio stvarno više nikad neće biti s tobom. Ali negde opet duboko u njemu vidim da, znaš, previše komentariš. Debica nju. Kad neko previše komentarišeš, imaš emocije neke, kakve god da su, ne znam, ni ja razumeš, ali imaš sigurno još ima emocije prema tebi. Nastavi. Smatram da nikada nije ni imao, smatram da je gledao reality, da sam mu ja bila meta. Znači, čekaj, meta, da je zet s namerom došao tada kada smo se upoznali on i ja. Sve me lagao, patološki lažov je, da je ženi kupio stan, da je ženi kupio auto, da viđa decu. Pa onda Milan Milošević ispita, uopšte mu žena ne živi na Altini, nego... Altini, kod mene? Pojma nemam, tu negde. Da, on je pričao druga naselje. Da, on je pričao drugo naselje. Sve je lagao, ništa otvoreno ćutao je, ništa nije htio da nam priča o porodici, o deci, o ženi, ništa. I preko noći je otišao na suđenje, kad je uzeo taj novac na suđenje, zbog alimentacija neplaćenih. Miljana. I slušaj, i posle toga otići mi misao, nije se ni vratio, čuva se svakodnevno sa mojom majkom, sa mojim ocem i sa mnom, 3 dana, 4. dan je objavio na Instagramu Sloboda, svoje 4 uvis, i onda je iz čista mira počeo moju majku preko Instagrama da proziva zla baka, gospođa Versači, evo vam broj telefona naše direktorice, zovite je, pa je objavio broj telefona moje majke, pa onda sve i svašta da priča za moju mamu, za mog tatu, za mene, iz čista mira. Neću mi jednu stvar. Na TikToku da objavljuje smešne klipove, kao moja mama u kolicima, pa onda stavi moju mamu u sredini, Zolu iza, njega ispred. Po meni je to sve neka predigra za ovo sad. Njega ispred i kaže, gospođo, gospođo Versači, uhvati se, gospođo Versači, uhvati se za koji ti više odgovara. Zamisliti, a moja majka ga je gledala kao sina, izdao me, prodao me, popišao se po mojoj porodici, po svemu što je radio 1 godinu i 8 meseci. Ja opet kažem, ne mogu da zaboravim, nikada me nije voleo, jer da me je voleo, ne bi moje roditelje pljuvao. Zola, kad si krenula s njim, je li imao problema u životu? Da. Znaš što mislim? Da. Bebica, je li imao problema u životu kad je krenula s njim? Ne. Nikakvih problema nije. Nešto si iznosila da je imao... Sad ću ti reći, otac izdao je oca. Od 250.000 evra je proneverio. Kako? Ne znam. To mi je pričao njegov zet i njegova majka. 250.000 je proneverio. Posle toga ga je otac izvukao iz zatvora. Jer je švercovao cigarete. Onda se dešavalo da je, pošto mu otac više nije hteo da daje novac koliko mu je davao, onda je otišao kod konkurencije i izdao oca, sve cake iz firme. Pa je ocu stao posao, 5 godina čovek... A da te pitam opet, ti to znala na početku? Ne, ništa apsolutno. To je nešto drugo, ako nisi znala, to je nešto drugo. Ako si znala, to je onda samo problem, znaš. Ne, on je govorio meni da ne razgovara sa ocem. On je govorio meni da ne razgovara sa ocem iz razloga što se razveo i da je otac patriarhalno vaspitan i da jednostavno, da zbog toga ne priča sa ocem. Majka ga uvek štiti, majka ga uvek brani, majka mu je plaćala, mu daje krijući novac, plaćala mu stan kod metroa, tu sam ga zatekla u tom stanu, lagao me da je njegov stan. Onda, sa sestrama, ni u kakvim odnosima nije. Ali sve to tebi nije govorilo, sve ti njihovi neračišćeni odnosi, loši odnosi, svi ti problemi, sve to, ne misliš da je, znači, ono mi kaže, Zola i Bebica, ono da su s tobom, misli nekako lepo za ljude,
Mislim, a kako je mogao godinu i 8 meseci, 24 sata da glumi? I on, ja sam zavoljela Nenada i jednostavno, jednostavno kako je mogao godinu i 8 meseci da glumi, da bude fenomenalan, a da ne može očima da gleda ni moju majku, ni mog oca, ni mene, i da posle toga sve se normalno, da, sve se normalno čuje kada je otišao, trebao da se vrati, da vozi moju mamu, Sveti Nektarije, da živi sa nama, živeo je sa nama. A sad više nije onaj Devica. Jer on da me volao, ne bi prešao preko seksualnog odnosa, da me volao, ne bi prešao preko seksualnog odnosa sa Zolom. Da. Posle dva dana. Jer ne bi dozvolio ja da se ponizim i sebe da ponižava. Tako da sam izdana, razočarana, ne u njega, nego u ljude, u ljubav, u sve. Više nikome ne mogu da verujem. I hoću i želim. Više nikome ne mogu da verujem. Osjećam se onako... Iskorišćena. Ma manje više iskorišćena. Naivno misliš? Ma ne naivno. Ne znam da li da nam... Ne mogu da verujem da takvih ljudi ima. Pa mi ne znaš ovo, Miksi, ali nema plakanja, ništa, Miksi. Ti si... Molim te. Devojka koja je ostvarena, imaš svoje dete. Molim te, nemoj to da radiš, Miksi. Nemoj plaćiš. Ja je razumem, brate, ona je emotiva. Nemoj, meni je sad teško, razumeš. Ja bi sad zagledao brata, ali bolji se sad će to drugačije. Nemoj to da radiš. Sve bi samo navodiš, nemoj to da radiš. Ko zna što je to? Imaš ljudi, evo tu sam ja, kad god treba priča s tobom da pošla, na šta god hoćeš, iz najbolje namere. Verujem iz najbolje na mene, ovo meni to se iz najbolje namere da priča, da vidiš. Bebice, sve vreme se smeješ, ali mene zanima tvoj komentar. Šta misliš, zašto Miljana kad god priča o ovoj temi o tebi, zaplače? Ne znam stvarno zašto priča uopšte o meni, kad je već više...